Srpski kulturni centar Kolo u Morahalomu juče je uz prisustvo visokih zvanica iz Srbije i Mađarske svečano otvoren. Izgradnja Srpskog kulturnog centra u Mađarskoj deo je zajedničkog srpsko-mađarskog projekta Raznobojna saradnja Call for Cooperation, čija je ukupna vrednost 3,7 miliona evra. Predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor rekao je da je ovaj projekat od strateškog značaja za regiju, pre svega zbog ideje, a potom i zbog veličine investicije, a pogotovo zbog toga što konkretno donosi. Ez egy IKER projekt neka fele. Az IKER-nek a másik fele, az Palicson épül, és reményeink szerint az idejében átadásra kerül. A két ország úgymond kisebbségi kultúrájának szentelt két objektumról van szó, de ugyanakkor egyfajta turisztikai központként is fog működni ez is, illetve a Palics is, amelyiknek az kell, hogy legyen a rendeltetése, hogy azokból a turisztikai erőforrásokból, amikről folyamatosan beszélünk Morahalmon is, meg Palicson is, azokból realitást tudjunk csinálni. Izaslanik predsjednika Republike Srbije Nikola Selaković rekao je na otvaranju Srpskog kulturnog centra Kolo u Morahalomu da je ovaj dan jedan u nizu veoma značajnih dana za zbližavanje dva naroda i dve države, i to na polju onoga što nikada nije razdvajalo, već uvek spajalo, a to je kultura. Sa ove strane Morahalom, sa južne strane Palić, jesu, možemo reći, jedna spona, jedna alka, jedna jača veza još između Srba i Mađara, između Srbije i Mađarske, koje, zahvaljujući predsjedniku Vučiću i predsjedniku vlade, gospodinu Orbanu, se danas nalaze na istorijskom vrhuncu svojih odnosa, a svi mi koji danas živimo u Mađarskoj ili u Srbiji imamo tu sreću da gradimo na nekim starim osnovama, poučeni i dobrim i lošim, jedno novo, dobro, kvalitetno i prijateljstvo i partnerstvo. Ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević juče je istakao da je otvaranje Srpskog kulturnog centra Kolo u Morahalomu dokaz da su u oblasti kulture, ali ne samo u ovoj oblasti, odnosi Srbije i Mađarske na izuzetno visokom nivou i da se konstantno poboljšavaju. To je dokaz da dve zemlje imaju šta da kažu jedna drugoj. To je dalje dokaz da Evropska unija u svojim projektima prekogranične saradnje, koji nisu uvek usmereni samo ka privredi, a važno je da budu usmereni i ka privredi, ne okreće glavu od kulture. Uskoro će, verujemo do kraja godine, takav je plan, brat blizanac ili, ajde, zbog rodne ravnopravnosti da kažem, sestra bliznakinja ovakvog kulturnog centra biti otvoren nedaleko odavde na Paliću. To će biti Mađarski kulturni centar u Srbiji na bazi ovog istog programa prekogranične saradnje, i ta dva centra pružat će ruku jedno drugom i radit će jednu te istu veliku misiju. Srpski kulturni centar Kolo izgrađen je u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. Centar je izgrađen na površini od preko 1100 kvadratnih metara, a njegova izgradnja i opremanje koštali su 1,4 miliona evra. Projekat Raznobojna saradnja zajednički realizuju Evroregionalna razvojna agencija za razvoj DKMT iz Segedina, Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, gradovi Subotica i Novi Sad i javno udruženje za omladinu i razvoj zajednice Jedni za druge iz Morahaloma.